Saradnja uspostavljena je još 2014. godine, a mi smo maločas potpisali novi sporazum kojim definišemo zajedničke oblasti saradnje u narednih 7 godina i tiču se pre svega onih oblasti koje su i ranije bile od zajedničkog interesa za distrikt Stuttgart i za autonomnu pokrajinu Vojvodinu. Govorili smo i o nekim novim oblastima. To se pre svega tiče obrazovanja, ruralnog i regionalnog razvoja, poljoprivrede i agrarnog biznisa, podsticaju uspostavljanja partnerstva između lokalnih samouprava. Neke lokalne samouprave u Vojvodini već sarađuju sa lokalnim samoupravama u distriktu Stuttgart, u Baden-Württembergu, i posebno razmeni zaposlenih u obe regionalne administracije. Danas je bilo reči, a članovi delegacije Veća Stuttgart će posetiti Razvojnu agenciju, Privrednu komoru i razgovarati sa predstavnicima Razvojne agencije Privredne komore. Bilo je reči i o intenziviranju odnosa u predstavljanju potencijala u okviru privrednog razvoja autonomne pokrajine Vojvodine u Stuttgartu, u distriktu Stuttgart, i potencijala nemačkih kompanija za koje smo konstatovali da su snažno prisutne u Vojvodini, u čitavoj Srbiji, sa gotovo 60.000 zaposlenih. Ja očekujem da, kao i u drugim gradovima, i u Novom Sadu u narednih nekoliko nedelja počne izgradnja stanova na Detelinari. To je za Novi Sad važno. U Vojvodini ćemo sve učiniti da pomognemo tu proceduru, da pomognemo izgradnju stanova za policiju, za vojsku. To je nacionalni program i mi možemo samo da jednostavno, ukoliko se od nas zatraži svaka pomoć, da u tome učestvujemo. Mi nemamo operativnu nadležnost u tom delu, ali je to svakako dobra vest. Na izvestan način to pomaže i stanogradnju, pomaže ekonomski razvoj, taj nacionalni program, i to je nešto što je apsolutno dobro. Mogu samo da to pohvalim, jer mi ni na koji način u tome ne učestvujemo. U nedelju 4. avgusta u porti manastira Krušedol biće obeležena godišnjica Oluje. Očekujem da se obrati predsednik Republike, očekujem predsednika, odnosno člana predsedništva Bosne i Hercegovine, gospodina Dodika. To je već sada, rekao bih, tradicionalan način izražavanja i pijeteta prema žrtvama, ali i ukazivanja na činjenicu da žrtve traže da se, i čitav naš narod traži da se obelodani istina o tome šta se dešavalo na teritoriji Hrvatske u avgustu 1995. godine. Pozivam sve građane da se okupe i da jednostavno kroz dužan pijetet prema žrtvama ukažemo na činjenicu da taj veliki zločin do sada nije naišao na sankcije.